Pre neki dan sam video ovaj snimak. Adi Ciganliji sinoć oko 19 časova dogodila se tragedija u kojoj je preminuo mladić rođen 1999 godine. Pa mi je onda iskočio i ovaj klip. Nije smešno. Video sam snimke gde autonomno taksi vozilo sa sve putnikom unutra upada u sred oružanog sukoba i poslednjih dana čitam sve više vesti o tome da kompanije sada ponovo zapošljavaju ljude koje su prethodno otpustile misleći da mogu da ih zamene veštačkom inteligencijom. Da, činjenica je da veštačka inteligencija ne može da funkcioniše onako kako neki ljudi zamišljaju da može. Ali stvari nisu baš tako crno-bele. Zato hoću da danas malo pričamo o tome u kolikoj meri AI može da nas zameni. A onda ćemo pričati o tome kako bi to moglo da utiče na globalnu ekonomiju. Ja sam Igor, a ovo je priča o uticaju veštačke inteligencije na tržište rada. Prvo, moramo da razjasnimo jednu stvar. Veštačka inteligencija nije ništa drugo nego samo jedan novi vid automatizacije. I ovo što se dešava nije prvi put da mi to proživljavamo na globalnom nivou. Prvi put se to dešava tokom industrijske revolucije. Do tog trenutka, do 80% populacije je radilo u poljoprivredi da bi taj procenat na kraju postao jednocifren. Pored radnika u poljoprivredi, pre industrijske revolucije smo imali i kočijaše, goniče konja, konjušare, kovače, da vam ne pričam šta je sve postojalo u tekstilnoj industriji, to su tkači, prelci, sufari, strizači vune. To je gomila nekih zanimanja koje su u potpunosti nestala zahvaljujući prvoj parnoj mašini, a kasnije i drugim mašinama koje su dovele do automatizacije raznih procesa. Onda, nakon toga dolazi digitalna revolucija, pojavom računara, i to je dovelo do nestanka raznih pozicija tipa daktilografi, kartotekari, slovoslagači u štamparijama, operateri u telefonskim centralama, to su oni što su ubadali one džekove na onim velikim tablama, zatim čitava industrija analogne fotografije, videoklubovi i još gomila nekih zanimanja je nestala zahvaljujući računarima. Ili bolje reći poluprovodnicima generalno. I sad, ono što je interesantno je da ni u jednoj od tih velikih tranzicija ipak nije došlo do nekakvog potpunog kolapsa tržišnog rada. Ok, nestali su kočijaši, ali se pojavilo novo zanimanje, a to je taksista, koji više ne upravlja kočijom, nego automobilom. Onda više nemaš konjušara koji brine o konju, ali imaš automehaničara koji brine o automobilu. Isto tako i kasnije, nestali su slovoslagači, ali se u štamparijama otvorila nova pozicija, a to je priprema za štampu. Ali možda najbolji primer za ovu tranziciju kroz koju mi danas prolazimo je posao pilota. Dan na koji se pojavio autopilot je u potpunosti promenio avijaciju. Ja inače radim montažu za kanal Pilot Marko i kada s njim pričamo o tim ranijim vremenima, ja vidim sa kakvim strahopoštovanjem on govori o tadašnjim pilotima. To je zaista bio jedan potpuno drugačiji posao, ali pre svega neuporedivo teži posao. I sad, kad ste vi dobili mogućnost da avion maltene sam sleti na pistu po najgoroj magli, sigurno je bilo ljudi koji su mislili da će sada odjednom svi piloti ostati bez posla, a zapravo desila se potpuno suprotna stvar. Od tog trenutka dolazi do nezapamćene eksplozije u broju letova, putnika kao i samih pilota, i ne samo što piloti nisu izgubili svoje poslove, nego je to postalo deficitarno zanimanje. Ta situacija se zapravo zove Jevonsov paradoks, a to znači da kada tehnologija učini neki proces efikasnijim i lakšim, umesto da se potrošnja ili broj radnika smanji, desi se suprotna stvar, jer usluga postane jeftinija i dostupnija svima. I sad neki ljudi misle da će se isto to desiti s veštačkom inteligencijom. Znači, nećemo izgubiti posao, nego ćemo svi kao i piloti svoj posao obavljati lakše i efikasnije, a AI će biti naš autopilot. Međutim, ja ne verujem u potpunosti u tu teoriju. Ne u potpunosti. Zašto? Prvo moramo da razdvojimo gde je uopšte veštačka inteligencija primenjiva, a gde nije. Prva stvar, po mom mišljenju, gde AI otpada je umetnost.
iako su nekako svi prvo krenuli da koriste AI upravo u tu svrhu, što je potpuno po meni paradoksalno. Ono što ja vidim je da ljudi ne žele da slušaju AI muziku. Ne žele da čitaju knjige koje je prevodio AI, a kamoli pisao. Ne žele da gledaju muzičke spotove koje je generisala veštačka inteligencija. Ne žele da gledaju filmove, serije, pa čak ni YouTube kanali. U poslednje vreme se kod nas pojavilo verovatno i preko 100 kanala koji proizvode nekakav AI sadržaj, što u potpunosti, a ima i onih koji recimo, isto kao ja, stanu pred kameru, ali čitaju scenario koji je napisao AI. Ni to ne prolazi. Ja pratim redovno šta rade ti kanali, pratim njihovu analitiku i vidim da se to polako gasi, jer je ljudima to jednostavno neprirodno i ne žele to da gledaju. Mislim, to vam je takozvani Turingov test. Cilj tog testa je da veštačka inteligencija vas treba da ubedi da ona nije mašina. I sad, ova današnja veštačka inteligencija, ona uspeva neke ljude da prevari. Naprimer, kod onih kratkih videa na društvenim mrežama, posebno starije ljude je lako prevariti i to se dosta zloupotrebljava u poslednje vreme za pravljenje lažnih vesti i tako dalje, ali kada je u pitanju ovako malo ozbiljniji sadržaj, AI pada na tom testu već posle minut, 2, 3, ljudi tu prepoznaju da iza toga ne stoji neki živ čovek, već robot i jednostavno shvataju da to ne žele da gledaju. I mislim, kako da vam kažem, poenta svake umetnosti je u ljudskom dodiru, u toj nekoj nesavršenosti. Mislim, zašto ljudi i dan danas kupuju umetnička dela nekih potpuno anonimnih slikara i kače to na zid u svojim stanovima? Ako mogu da ištampaju čuvenu sliku, najpoželjniju sliku, Mona Lisa, i štampaju je za 100 puta manje para i okače u svom stanu kao najpoznatije remek delo umetnosti. Pa ljudi to ne rade baš zato što iza svakog umetničkog dela stoji neka ljudska priča i oni to žele da imaju u svom prostoru. Ako mi ne verujete, evo, navedite mi jednu pesmu koju je napravila veštačka inteligencija i da je ona postala neki planetarni hit koji traje već neko vreme. Ili ajde, još banalnije, navedite mi nekog AI influencera koji je uspeo da ostane viralan duže od, mesec, 2. Ne može, mislim, ljudi hoće da vide Antonija Montanu kako peče pljeskavicu u 2 noću dok se guši u dimu. Mislim, to su te stvari koje veštačka inteligencija ni ne može da izmisli. Skoro baš razmišljam, ti kad pogledaš ko su najcenjeniji književnici, to su sve ljudi sa teškim životnim pričama. Franz Kafka, čovek patio od anksioznosti, nesanice i depresije. Edgar Allan Poe, mislim, njegove mračne priče su samo manifestacija njegovog života. Dostojevski, Dickens, Oscar Wilde, pa isto važi i za muzičare. Mislim, sve one pesme na koje ljudi padaju u trans su nastale na alkoholnim isparenjima posle nekih teških ljubavnih brodoloma. To su stvari koje su tako unikatne i specifične da je nemoguće istrenirati veštačku inteligenciju da ih rekreira, jer ljudi to zapravo vole kod umetnika. Vole da je to nešto drugačije i nešto što nikada do sada nisu videli. Druga stvar, pre par nedelja mi zvoni telefon, neki meni nepoznat broj, ja kažem halo i nisam još ni stigao da završim to halo, a ono već govori neki programirani glas i kreće sa nekom prodajnom pričom. Ja ne znam ko je došao na tu ideju, ali ljudi ni inače ne vole teleprodavce, ni kada su najpristojniji ljudi na svetu, a neko je pomislio da ćemo mi sad biti oduševljeni da pričamo sa robotima koji nešto prodaju. Znači, prekinuo sam vezu nakon 2 sekunde, jer kao osjećao bih se jako glupo ako bi nekakav automat uspeo nešto da mi proda. Ne, jednostavno to je crvena linija koju ja ne prelazim. Mislim, ima tu još mnogo takvih primjera, kao i ovaj sa početka videa gde vesti čitaju lažni voditelji. Generalno, sve što ima veze sa kreativom i sve što zahteva taj ljudski kontakt. Ja mislim da je to sve osuđeno na propast. Ne mora da znači da sam u pravu, ali tako mi deluje za sada. E sad, na kojim poslovima je onda realno očekivati da će AI zameniti ljude? Prva stvar gde je veštačka inteligencija zaista jako moćna je sve što se tiče nekog unosa podataka, neke administracije i nekog bazičnog računovodstva. Dakle, to su sve ona zanimanja koje uključuju Excel tabele, da tako kažem. Znači, ako ti je posao da prikupiš i uneseš neke podatke na jedno mesto, pa onda s tim podacima uradiš nešto i na kraju napraviš neki izveštaj od tih podataka, mislim da je vreme da počneš da razmišljaš o novoj karijeri, jer već sada
AI alati su na tom polju neverovatno moćni, a za sada ih je jako mali broj kompanija implementirao, jer tu još uvijek postoje neke dileme po pitanju bezbednosti, ali kada se to sve bude iskristalisalo, a hoće sigurno, svi ti poslovi su ćao. Dakle, govorimo o poslovima vezanim za banku, za bilo kakvu administraciju. Mislim da ne nabrajam sad, verovatno ćete i sami shvatiti o čemu pričam. Druga stvar su recimo neki prevodilački poslovi, ali ne ovi koji se tiču književnosti naravno, nego neki dosadni tehnički tekstovi, uputstva za upotrebu, opisi proizvoda u online prodavnicama, neke bazične vesti, generički SEO tekstovi i tako neke stvari. Za to prevođenje je sasvim okej. Ali onda imamo razvoj robotike, to jest humanoidnih robota koji bi trebalo da zamene ljude na nekim repetativnim manuelnim poslovima. Recimo, skoro sam video vest da je u Volkswagenovoj fabrici počeo da radi jedan robot koji navodno u potpunosti menja čoveka. Zatim, video sam da u Indiji radnice treniraju robota kako da radi u tekstilnoj proizvodnji i ima još dosta sličnih primjera, međutim, ovo je još uvek u nekoj fazi razvoja, tako da je teško proceniti koliko je to realno efikasno i isplativo, jer još uvijek je to vrlo skupo, ali stručnjaci kažu da u narednih 5 do 10 godina ne treba očekivati da će humanoidni roboti zameniti ljude u fabrikama, ali i to stoji na stolu kao otvorena opcija i meni se čini da je to realno u nekoj određenoj meri. Ali onda imamo zanimanja koja će definitivno biti pogođena veštačkom inteligencijom, ali samo kroz simbiozu s ljudima. I to je ono što je uporedivo sa pilotima koje sam malo pre pomenuo. Recimo, najočigledniji primjer za to bi bila IT industrija. Programiranje je definitivno postalo mnogo jednostavnije i brže, zahvaljujući veštačkoj inteligenciji, ali to ne znači da je programer postao zamenjiv. Postao je mnogo brži, ali ne i zamenjiv. I to je ključna stvar. Zatim, imamo tu, na primjer, arhitekte i građevinske inženjere. Njihovi ti tehnički proračuni će postati mnogo brži i lakši. Medicinski radnici iz oblasti radiologije, kardiologije, opšte dijagnostike, oni će sada također mnogo brže i lakše moći da prepoznaju neke potencijalne probleme. Možda da ranije uoče pokazatelje nekih bolesti, na primjer. Pravnici neće morati da pretražuju 100.000 stranica sudskih presuda, zakona i ugovora, da traže neke pravne presedane i pretražuju skrivene klauzule, nego će njihov posao stvarno postati mnogo brži i lakši. Ali za sve te poslove i dalje će biti neophodan ljudski faktor, to jest operator. Opet kažem, isto kao sa pilotima, mora uvek da postoji neko ko je odgovoran i ko donosi onu krajnju odluku. Također i ja spadam na neki način u ovu grupu, jer kada pišem ove tekstove, mnogo brže mogu da dođem do nekih informacija, mnogo brže mogu da ih proverim, da vidim tačno odakle dolaze, da vidim ko stoji iza tih informacija i tako dalje. Upravo zbog toga, ja uspevam da imam čak 2 YouTube kanala, a ranije sam jedva uspevao da pokrivam samo jedan. Ali šta to znači u praksi za ovakav tip zanimanja? Pa, znači da tu raste efikasnost, ali ako efikasnost ne prati potražnja, opet dolazimo do nekog otpuštanja. Znači, ako sam ja programer koji pravi web sajtove u nekoj firmi i pored mene sedi još jedan kolega, to znači da mi sada imamo kapacitet za 4. Ali ako nemamo posla za 4, jedan od nas dvojice će morati da dobije otkaz i to će biti uglavnom onaj koji je manje iskusan, to jest koji je na nekoj juniorskoj poziciji. I sad će neko reći, pa da, ali onda kada oni postanu efikasniji, oni će da spuste cenu tih web sajtova i onda će potražnja da poraste. Međutim, da li to možemo da tvrdimo sa sigurnošću? Da li, recimo, evo, meni treba web sajt ako znam da sada mogu da ga dobijem za 500 evra, a nekad je koštao 5000 evra? Da li vama treba web sajt? Za neke usluge i proizvode možda će to biti slučaj, ali za neke možda neće. Ne možemo te stvari gledati crno-belo. Pritom, svi parametri govore da nam je globalna ekonomija u velikom problemu. Da je jaz između bogatih i siromašnih svakim danom sve veći, tako da ne deluje mi da će ljudi imati kapaciteta da troše više novca na stvari koje su im ranije bile nedostižne, pa eto sad su postale dostižne, pa ajde čisto da ih kupim, eto da bih kupio. Već sada idemo sve više ka racionalizaciji troškova, jer nekretnine su postale toliko nepriuštive da se štedi svaki dinar, samo da
imaš krov nad glavom. Takođe, ljudi koji razvoj veštačke inteligencije gledaju isključivo kao pozitivnu stvar, direktno to porede sa industrijskom revolucijom i kažu ovo što se sada trenutno dešava je sve isto što se dešavalo onda ranije, a to je sve super. Međutim, neke stvari tu definitivno nisu iste, a nisu ni super. Prvi problem je to što se uopšte industrijska revolucija posmatra isključivo kao pozitivan primer, ali to nije išlo baš tako glatko, jer recimo Indija je zemlja koja je bila najviše pogođena industrijskom revolucijom, jer do tada oni su bili tekstilna super sila koja je snabdevala prvo Britaniju i njene kolonije tekstilnim proizvodima, pa onda i ceo svet. Ali pošto su sve fabrike tokom industrijske revolucije otvorene pre svega u Velikoj Britaniji, pa onda i u drugim evropskim zemljama, Americi i tako dalje, milioni Indijaca su ostali bez posla i oni jednostavno nikada nisu uspeli da se oporave od toga. Takođe, nikada se ne priča o tome kakvi su bili uslovi u tim fabrikama u prvih 100 godina. Dakle, govorimo o periodu od negde 1780. do 1880. godina, kada se dešavalo jedno doba divljeg kapitalizma. Radno vreme je bilo od 14 do 16 sati, 6 dana u nedelji, pauze za ručak minimalne, jede se samo u hodu, pored mašine, deca već sa 5-6 godina su počinjala da rade u fabrikama, čak i u rudnicima, i to je bila najredovnija pojava. Zatim, rad u prostorijama bez ventilacije sa otrovnim hemikalijama i prašinom, što je dovodilo do teških oboljenja, i tako jedno dobrih 100 godina. I nemojte misliti da tako nije bilo i na našim prostorima. Svi ti bogati industrijalci koji se sada romantizuju su zapravo bili teški izrabljivači. A onda, pošto su svi ti radnici shvatili da donose ogroman profit tim svojim izrabljivačima i da zapravo ujedinjeni mogu imati mnogo veću moć, tek tada stvari počinju da idu na bolje i tek tada dolazi to doba prosperiteta koje mi danas posmatramo romantično kroz priče o industrijskoj revoluciji. Radnici se masovno organizuju u sindikate i negde u tom periodu, od 1880-ih pa do Prvog svetskog rata, prvo kreću štrajkovi, i to su bile ozbiljne borbe, ne samo duvanje u pištaljku, nego, brate, tuča sa policijom, ozbiljni neredi, gomila mrtvih i tako decenijama, i tek u tom periodu smo dobili 8-časovno radno vreme, obaveznu zaštitnu opremu, zakone o kompenzaciji za povrede na radu, kao i zabranu rada deci, ali samo mlađi od 10 godina, pa je kasnije to podignuto na 13, pa je to vremenom pooštravano dodatno. Tako da poenta priče je da bez sindikalnog organizovanja industrijska revolucija bi bila potpuni pakao koji bi trajao do današnjeg dana i nikada kao takva ne bi sama dovela do poboljšanja životnog standarda. Drugim rečima, to koliko ćemo mi dobro živeti ne zavisi od tehnologije, već zavisi isključivo od nas i od toga koliko smo složni i organizovani. A drugi problem u celoj toj priči je što ljudi pomalo naivno očekuju da će cena nekim proizvodima ili uslugama pasti zato što će troškovi proizvodnje tog proizvoda ili usluge takođe pasti. Mislim, vi koji verujete u tu priču, ne znam da li ste nekada čuli za mobilni telefon koji se zove iPhone. U pitanju je jedan od najskupljih telefona na tržištu, iz godine u godinu je sve skuplji, a i dalje je najprodavaniji. Pritom, ne pričamo o nekoj oblasti gde postoji nekakav monopol. Pa jedno vreme smo imali na desetine novih proizvođača iz Kine koji su dolazili sa svojim jeftinim proizvodima i imamo ih i dalje, ali oni nikada nisu uspeli da spuste cenu Apple-u, a pritom da vam ne pričamo o profitabilnosti te kompanije, koja je iz dana u dan sve veća, što znači da su im troškovi sve manji i manji, jel tako? Tako da ta priča jednostavno ne pije vodu. Ok, nešto će sigurno da pojeftini, ali da li će to stvarno biti dobar proizvod ili ćeš na kraju ipak morati da kupiš ono što je najskuplje ako hoćeš da taj proizvod ili usluga uopšte ima smisla? Da, pojavio se mobilni telefon za 50 evra, ali koliko on dugo radi i da li uopšte da ga kupim. I onda na kraju dolazimo do onog pitanja kako će AI uticati na globalnu ekonomiju. Ne znam da li znate, ali trenutno se ceo svet kladi na to da će kompanije iz oblasti AI tehnologije napraviti neku revoluciju i na tome zaraditi mnogo novca. Zapravo, nikada u istoriji nismo imali veću opkladu na nešto nego što je to ovde slučaj i nikada ljudi nisu investirali više novca u neke kompanije nego što je to slučaj danas.
E sad, ukoliko se ispostavi da AI tehnologija ipak nije to što su investitori očekivali da će biti, i ako ne donese tu revoluciju i brdo profita, imaćemo pucanje novog ekonomskog balona. S tim što ovaj balon će biti najveći u istoriji svih balona. Veći i od onog .com balona iz 2000. godine, veći i od onog balona sa nekretninama iz 2008. godine, višestruko veći od bilo čega do sada. Najveći problem je u tome što većina kompanija koje razvijaju AI modele i software, kao što su OpenAI koji proizvodi ChatGPT, Anthropic koji ima Claude, Perplexity, Cohere, sve te kompanije trenutno ne uspevaju da naprave bilo kakav profit, iako uzimaju milione na pretplatama, oni samo spaljuju novac na razvoj i govore investitorima: ne brinite ništa, potrebno nam je samo još malo vremena da razvijemo ovo do kraja, bit će sve okej. Međutim, ako investitori izgube strpljenje i prestanu da investiraju taj novac, dobit ćemo definitivno pucanje balona, a neki ekonomski stručnjaci kažu da će oporavak globalne ekonomije u tom slučaju trajati verovatno i preko 20 godina. Ta ogromna obećanja o humanoidnim robotima će se polako stišati verovatno, veštačka inteligencija će nastaviti da se razvija u pozadini, tiho, ali će definitivno ući u naše živote kao što je internet ušao, iako je pukao onaj balon, dok će ceo svet živeti značajno lošije nego ranije u ekonomskom smislu i samo treba da se molimo da ne izbije neki veliki rat, jer ti uslovi loše ekonomije su savršeni za izazivanje ratova. Jer kao, kad čovek ostane bez posla i neko mu kaže: ovaj tamo je kriv što si ti ostao bez posla, neće morati 2 puta da mu kaže. Odmah se vade noževi, oružje i sve ostalo. Pritom, ovde se nisam dotakao ni malo problema koji donose data centri. Energetska kriza koju bi ti data centri mogli da izazovu je kolosalnih razmera. Takođe, zanimljiva je priča i o tome kako se kineske kompanije nameću sad u ovoj trci u poslednje vreme, ali to je neka druga priča koja bi potrajala bar još jedan video, pa ćemo to ostaviti za neku drugu priliku. U svakom slučaju, zanima me kako vi vidite ovu situaciju. Da li mislite da će veštačka inteligencija doneti nešto pozitivno za celokupno društvo i da ćemo živjeti bolje, ili nas čeka jedan težak period? Ukoliko vam se dopao ovaj video, možete me častiti kafom klikom na dugme thanks ili hvala. Pored toga, možete gledati sve moje snimke dan ranije, bez reklama, uz simboličnu donaciju na Patreonu, a tu su i besplatni videovi podrške putem dugmića share, like i subscribe. Vidimo se i sledeće nedelje u istom terminu.